To ta skupština, ktorá zakazana u prostorije ochladzalni neotrimana, poneže neobezpečený kvórum, bo na to schodne prišlo nikto okrem vývršného direktora, ktorý toto skupštinu zvolal, i sudiji osnovnog sudu Verbaše sudske jedinke u Kuli, jak notara. Ja moram priznati da sam danas iskreno razočaran nedolaskom i velikih i malih akcionara, možda više malih akcionara koji su trebali da postoji kod njih želja i zainteresovanost da vide kojim putem ovo će ići, na koji način ćemo rješavati, koje probleme imamo, ali sada sam se uverio da otprilike da je jako mala zainteresovanost za sve to i imam utisak da sam prilično usamljen u svemu ovome. Iskreno rečeno ne znam kako će sve ovo se završi i kojim će to putem ići, ali je činjenica da pored svega mi imamo ogromne teškoće, mi nismo još uvijek ispoštovali obaveze prema poveriocima koje imamo. Jak varao naš sobešednik, on u zakonskim roku zvola novu skupštinu za 28. december i popri tim, že vekšinska vlasnica takvu skupštinu zakazala za 26. december.